Generacija Paraćinaca, koja je završila srednju školu 1988. godine, okupila se na obeležavanju 30 godina mature. Ova generacija danas ima 50-ak godina i već odraslu decu, studente i nove srednjoškolce. I škola koju smo mi tada završila zvala se Centar za srednje obrazovanje Branko Krsmanović i bio je podeljen na nekoliko aura, aur gimnazija, aur ekonomsko-mašinska i aur tehnička. I sva ta odelenja su sada ovde, onako zajedno, generacijski slavimo, jer naša prva matura je bila 27. marta 1988. godine i evo nas posle 30 godina. Neke ljude zaista nisam videla 30 godina. Evociranje uspomena iz đačkih klupa i prepričavanje anegdota, komentarisanje fotografija svojih najmilijih i poneka suza svojstveni su ovakvim događajima. Jedan od omiljenih profesora, Miroslava Mima Baletić, još uvek čuva tablo sa fotografijama nastalih pre tri decenije. Meni je čast da sam bila i profesor i razredni starešina ovakvoj generaciji, a bilo ih je za 30 godina rada u prosveti, bilo ih je dosta. I to je nešto što samo prosveta može da pruži. Te sada već davne 1988. godine većina njih je krenula svojim putem koji ih je odveo bukvalno na sve četiri strane sveta. Za ovu priliku doputovali su iz brojnih srpskih i evropskih gradova, a Dušanka Radenković doletela je čak iz Njujorka. Svi oni saglasni su da ovaj događaj nipošto nisu želeli da propuste. Vrlo mi je drago pre svega da su svi živi i zdravi. Ono što je najvažnije i to im i nadalje želim, daj Bože da nas uvek Bog ovako okuplja, znači u zdravlju, na prvom mestu i duhovnom i telesnom, i daj Bože da ovaj grad i dalje ovakve svečanosti ima, da se deca rađaju i da nove generacije stasaju i da ovako druženje nikada se ne prekida. Pripreme za 30-godišnjicu trajale su gotovo godinu dana, a velika većina maturanata rado se odazvala pozivu. Kažu da se nisu mnogo promenili, ali ipak primetno je da većina njih dodala nekoliko kilograma. Žene su promenile boju kose, a neki od njihovih drugova su i ostali bez nje. Ne, jednostavno po pogledu, po osmehu, mi smo se stvarno družili, drugo je vreme bilo, jer ja radim i dan danas u školi, znam kako funkcioniše, kakvi su ti odnosi među ljudima, ali zaista ova generacija, a to možete od naših profesora da čujete, nešto nas ipak vezuje, zaista je lepo. U srcu i duši mislim da nisu i nadam se da neće i nadalje, a što se tiče fizičkih promjena, one nisu bitne. To valjda ide sa godinama, pa ćemo to da prevaziđemo. Neke godine smo deblji, neke godine smo mršavi i to nije bitno. Važno je da ljudi ostaju dobri, znači kao ljudi, ličnosti moralne, da to nikada ne gubi vrednost, to je ono najbitnije. Došla sam da ih vidim, da im na neki način, ako mogu to tako da kažem, uveličam to njihovo slavlje, a i ja da uživam u njima i ja malo da poigram. Uz mnogo pozitivne energije, toplih reči i neizostavnu nostalgiju, ovi sada ozbiljni ljudi prisjećali su se školskih dana. Druženje su nastavili uz pesmu i igru, u želji da se istim povodom još jednom okupe za 10 godina.